Pozdrav ljudi, vi gledate Sergej Full TV, ljudi, danas ćemo igrati Counter Strike 1.6. Evo, da se ključa. Evo da izaberemo ovaj server. I da krenemo da igramo. Inače, sestra mi spala, pa ne govorim. Terorista. Kad preigram odmah. Baš ovaj pijak. Nešto mi secka net. I povedeli smo. Prošle runde sam potrošila ne. Nismo još gotovi, da, jesmo.
Jer neko postavio bombu, a? Ima neku bombu. A nema niko bombu. Inače ono malo pre, to sam si sam sa sobom raspravljao da znate. To nisam teo da govorim, pošto sam malo, kako se zove, iznervirao sam pa sam psovao malo. I onda to nisam teo da snimim. To! Terorist win, rekao je terorist win, dobre. Idemo. Znači ono malo pre dok nisam pričao, skinuo sam slušalicu, pričao sam sa sobom da mi vi ne bi čuli. A to je zato što sam se malo iznervirao pa sam morao početi čuti. Ne bre! I dalje 3 ubijene imam jevo. Koliko ćemo još ubiti? Može... Pa vidjet ću, možda još 3. 2, 3. Ovako je čoveče, koliko imam, 2, 4, 6, 8, 10, ovdje ima po 11 igrača i onda server mnogo lagao, znači pogledajte ovo, pogledajte koji pokret, znači spor je ko puš, dok ja ovo okrenem oni meni rokaju. Malo pre dok je bilo svuda po 7 igrača i... Ne! Ne verujem bre. Daj ovo već. Ne, 30 metara. Gotov sam ljudi. Imam 30 metara. Bedno. O, 2 metka još. Ne! Želim bre ovo. Super, brate, kad sam kupi 30 metara.